И poslijma ljudi došli na našu novu epizodu u Minecrafta, kao što vidite danas igramo, da, baby mod, da, u Minecraftu. Da. Kao što vidite, rezistence. Ja sam zid. Da. Sad treba da pravimo oružje, ili? Da. Evo sad treba da pravim crafting table. Evo ja ću, dođi ovo. Okej. Okay. Dođi od, dođi od, dođi od. Čekaj da napravim. Da se molim. Ajde. Čekaj. Napravimo stikove. I sad ćemo prvo mač. Ne. To Pickaxe. nikad ne treba prvo napraviti. Pa dobro sam. Pickaxe. Pa Evo. treba da vide ljudi. Da. Evo. Evo ja ću odmah i mač. A ne, ne, neću od stona. I? Šta si dobio na njega? What? Efficiency! I fortune. Čak, idem ja da kupim drugu. Vidi, više, više. I, pa znam, efficiency 5. Recim da idem. Imam sad samo da kopam. Ne, ne da prestavim. Pa ovo ide ko u kreativu da kopaš, bre. Ali brže se troši. Pa dobro. Next, ja ću ga potrošim za... Ovako. Ovako i ovako. Može cilj je da, da nađemo diamond. Može. Ako umremo, gasiš snimanje. Može? Čekaj, šta ako nađemo? Ako nađemo dajmonde, rešili smo do kraja. Ako poginemo, onda završiš snimanje. To je to klip. Drvo! Ne znam, ujujujuju. E čakaj, gdje je crafting? Drvo. Nema veze, pravi novi. Ruši drvo, ruši drvo. Čekaj bre. Čekaj, sam ti napravio tebi. Čekaj bre. Sam napravio tebi. Šta bre? Ovo, imam kamen. U šta ide bre? Pa evo, ja sam sad se nekrati. I u šta ide bre? Seci drva, da viš kako ide. Na, u... Sharpness 5, Fire Aspect 2, Looting 3 na Swordu, Fortune 3, Efficiency 5 na Pickaxe. A na bok kako bi spao? Sharpness 5, Fortune 3 i Efficiency 5 u... Našao sam crafting table. No šta? Uzmi što više drva, idemo tražimo irone. U ne bi bilo loše ovako da idemo da ubimo zmaja odmah. E, nek pišu ljudi u komentari ako ću. Da. Da snimamo epizode sa baby modom do kraja. Pa znaš kako ćemo lagano to pa da. Pa mi možemo ovako da idemo, ne treba ništa da ste. Dobro, onda... A mi drva. Čekaj, koliko drva si skupio? 23. Dobro, evo, ja sam sada 12 bela i 30 ova normalna. Treba da idemo i dole, brate, da kopamo. Dobro, da sam da skupiš tu više drva, ne znam kako će vam trebati. E, da, ni damage ne dobijamo. Pa da, pa zato kažem da dragon je najlaganiji. I da! Idemo sad, gdje ćemo da kopamo? A džabe kad... Kopamo ispod sebe, ili? Ajde. E pa čekaj, onda mi ne možemo da poginemo. Ne. Onda neće se nikad ni završiti ovaj epizod dok ne nađe. Ja kopam samo ispod sebe. Ne, voda mi smije. Ne, imam baklje. To je sust. E, da. Čekaj, znaš šta, dođi vamo. Našao sam ugalj. Dobro, dođi gore. Evo, ja napravim šporec. Samo malo. Evo šporet. To baci. Možda neću što se ti uopriš. Možda se ovako.
samo dok se ispeče. Evo, ja sam napravio malo uglja. Čekaj. Evo, 20. Evo i tebi. Evo, napravi sebi. Imam 4, evo napravit ću još. E, 24, dobro. Idemo sad ispod sebe da kopamo. Da. A ja s ove strane. Idem ja ovdje, još. Dobro, ja. Ja, nikad nemojte kopati ispod sebe. Mi smo glupi, pa zato to radimo. Znači, ništa nas nemojte pitati. Čekaj, ja sam o! Se... Kraj naš sam. A, šta? Ulažno se našto djelom. Ne. Ja mislim da... E, daj, kad gledamo mobove, oni crknu. I to? I to. Au. Pa onda... Ajde. Pa čekaj, onda bi, ako bi gledali zmaja. Zašto... Ništa nemojte pisati u komentare da igramo da zmaje. Mi odmah možemo da igramo. Samo treba da skupimo... Ender perle. Da. Može budi nastavka, tako da... Juu, ja sam puno peću. Ajde dođi, Pavko, ajde dođi, ako smiješ. Ne boj se. Evi crkaj. Ja sam upao u neku pećinu, vidim neki torč. To sam ja. E, vidim ti name. Ajroni. Ma što me gledaš pre sobi? Vidi ga šta ma daš. A ne, sam došao do tebe. Stavi pećnicu. A ne gleda sta. Čekaj, ovo je forčni. A da, samo dijamanti se dobije. Viš. Šta ćemo sad? 45 irona imam. What? Čekaj, please daj meni malo. Čekaj, dođi. Tamo mogu sebi irona. Pećnica. Super, ja nemam pećnicu i ti si napravio. Dobro. Daj malo uglja. Čak, izvoli moje irone. Napravi meni pickaxe. I sword. Ako možeš. Ugalj. Ja, baci ugalj. Evo, dobili smo 10 ovih. Imaš još jedan, ne, dva. Dva? Da. E, sad napravi. Najvažnije prvo. Biće. Ja sam malo ovdje još kopao, ali ne mogu da naći još nijedan iron. I... Še? Fataj. Moraš ga ugledati kao. Znam. Nisam ni koristio ovaj mač, ovaj kamen. 12 plus attack damage. Dva pickaxe. O, brate. Pa, znaš kaj, pa mi jo... Mi ćemo da rešimo učicu. Bukavamo ovu epizodu. Šte, ovdje? Uključi... Koordinate posle. Koordinate. To je to. Evo, ljudi, ključno smo kod koordinate. I u šta je ovdje? E, moš... Idemo na najnižem bloku. Poslije. Čekaj! Da, smo... O, klop da nam pravim. Šta da nam pravim? Može pantalone? Kako hoćeš? A ne, nema bi mogu šta je. Nema li šta je. Čak ima još da se kuvaju. A piknik se nam nisi pravi. Kako nam nisam pravi? Meni nisam. Jesu. Gdje? U, i tor nima. Evo ti ga kod mene. Izgleda bi. What? Imamo tor na te, ako nas udari neki mob. Mada džabe, ako nas udari. What? What? What koji je na ti li? Ja nisam imao. A šta ima na njih? Tor. I čak još nešto. Uzmi pickax da ti ne nestane. Thorn i protection 6. Uzmi da ti ne nestane pickax. A da, ima sve isto. Samo kao body. Ajmo. Ajmo da istražimo. Aj. Ne kupamo do 11. bloka pa onda tamo da... Do 11. mi smo na 8.
Ne, mi smo na 31. Ja sam se vidio neki zemlji. E, lopati mi smo pravi. Evo na 11. bloku. E, lopatu, gde baš to što nam treba, nisam. Si pokupio sve, ili ne? Sve? Ne. Kao? Neko. Evo, možemo da sve. Evo ga, tu ne. Nema šta da nađem da je... Ja kopam ko lud. Vidite, već pola od... skoro pola. Sam potrošio dovolj pikeks. Evo, dođem kod tebe. Ovaj, mada ne trebaš. Čekaj, što smo mi napravili ovako? Sada smo im se prazni, jel? Meso nemaš, to je sto. Čekaj, treba ima. Ono što sam još šajran, ne znam zašto sam pogupio, ali dobro. Da se ima. U, redstone. Diamond. Ne znam se. Ne bi bila ta fake reakcija, brate. Juli, mračno. Ne, više torča. Maj, dođi, creeper. Našao sam gold. Ja sam lapis. I red. I još lapis. I još red. Koliko je mračno. Evo i gold sam još. GG. Čakaj, gde si? Ma bre, nema jači, lagano smo našli. Ju, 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 koliko ima to? Pa dobiš i više, imaš fortune. Na pickaxe. Koliko si dobio? 13, lili. Dobre. Ništa, možda bude i nastak ovde, ali ovde smo završili, zato što smo... Pišite ako ćete još... Dobili, te našli smo dijamante. I pišite koji je sledeći mod. Da, i to je bilo to što tiče epizode. Nadam se da vam se svidelo. Ako jeste, ostavite taj like i subscribe, a mi se vidimo u sledećoj epizodi.